ga, brate. Baš ti je lep Doberman. Koliko je nizak auto od ljudi, brate, mili, aman, znači. Gdje si? Gdje si? Yamaha ide na točak u prvu i na gaz, brate. Lagano. Eto, ispoštovali smo klince na terenu. Veliki pozdrav svim mojim vrglačima i svim mojim najlepšim vrglačicama. Dobar dan i dobrodošli u novi motovlog. Ljudi moji, kako ste mi, šta radite, jeste li mi dobri? Trenutno se nalazimo u Železniku, to je pored BG-a. Došli smo da stavimo bratu grejače, zato što smo od njega pozajmili za track day. Tako da sad idemo nazad do BG-a i da kažem, te neke utiske vam dugujem sa navaka i to sve, tako da danas ćemo o tome da pričamo. Tako da zavalite se i uživajte u klipu. Jebate da ću promašim neku šahtu danas. I promašio sam. Ala šiba sunce, brate. Znači, bukvalno sam sačekao da skrenemo ovako od sunca, da ne bi šibalo u kameru, brate, da bi bio lep snimak. Što se tiče tih nekih utisaka, isključivo su pozitivni. I sinoć sam se prvi put vozio posle navaka po gradu i mogu da vam kažem da mi se malo svest promenila što se vožnje motora tiče, znači po ulici, jel, po gradu. Promenila mi se svest nekako drugačije. Mislim, ja se inače nisam osjećao bezbedno u saobraćaju, a sad se ja tek ne osjećam bezbedno, ne znam kako da vam objasnim. Mnogo je čudan osjećaj, bukvalno kad sam doživeo stazu i kad znate da vam je sve tu, svaka krivina, znači, je ista svaki put i nema rupa, nema ovih isprekidanih belih linija, nema pešačkog prelaza, nema šahta, nema pešak, brate, nema ništa, bukvalno asfalt i teraj, tako da to je super. I da, kad smo već kod asfalta, dosta je drugačiji asfalt, znači ono što je karakteristično, znači, za ulicu, a to je, imate 516, brate, asfalta, te masan asfalt, te ovakav asfalt, te malo bolji, znači bukvalno mora čitati asfalt, da znate gde je masno, gde je klizavo, a gde ima, što se kaže, gripa ili ti prijanjanja. Tako da mora gledati u pasulj, mora gledati u pasulj. To je u početku, ko prvi put kreće da vozi motor, malo zeznuto zato što ne obraća pažnju na to, ali ljudi koji su duže u saobraćaju znaju tačno kada vide asfalt kakav je i slično, koliko gripa ima itd. itd. Znači, asfalt je konstantan na stazi, a samim tim i grip, i onda imate tu slobodu, vrate, da vozite pun gas, što na ulici realno nije pametno. Moguće je, ali nije pametno. Znači, ne bih da ovde sad ispadne da ja promovišem brzu vožnju i slično, ali jednostavno nije pametno voziti pun gas na ulici. Naravno, to ne mora nužno da znači da ćete da poginete, ali ne bi trebalo izazivati sudbinu. Ali jelem, utisci. Da se vratimo, znači, na sinoćnju vožnju. Sve je to bilo super, volim ja te vožnje po gradu, lagano sve. Onako sam baš bio fin, kakav inače umem da budem kad vozim motor. I onako nekako dok sam vozio bio sam u fazonu, lepo mi je, ali ne mogu da radim sve to što sam radio na stazi, a to je da vozim na kolenu, da kočim kao debil i da ako ne stignem da zakočim mogu da produžim pravo, znači imam prostora još.
na ulici ako ne stignem da zakočim ili udaram u kola ili u zid ili u ivičnjak ili u trotoar. Tako da dosta mi se shvatanje vožnje motora na ulici promenilo onako navaka i ono, jurim sad oklope, quick shifter, bukvalno sad odoše sve pare u Yamahu, da. Tako da našao sam neke oklope, vidjet ćemo šta ćemo sa tim. Znači kako mene ovo smara, brate, znači ja ne mogu, bukvalno. Malo da damo jedan up gas ili ti rev match downshift za policajca, brate. Tako da slobodno mogu da kažem da je ulica kup. Jao ljudi, inače imam ranac na sebi, krenuo sam na svadbu, drugarici srednje se udaje i bukvalno mi se malo pre otkopčao na autoputu. Gde si? Gde si? Doberman. Otkopčao mi se, brate, ranac na autoputu, ono, bukvalno jeziva priča, ono, izgubim čoveku, brate, grejače, ono. To je ono što ja pričam, brate. Nije kiša, nije vetar, nije omara. Elem, što se tiče otkopčavanja, brate, ranca, vozim ja i rekao, aj čekaj u nekom momentu da se okrenem, brate, da pogledam u senku, ono, da vidim, ma jel me, brate, drndaš, majke ti. Vi ima nešto leprša. Ja vratim pogled i skontam da je u stvari ranac se otkopčao. I ja vratim pogled, on odjednom zinuo, brate. I ja rekao, odmah, zaustavna, brate. El me neko zajebava, brate, mili, aman. I sreća, brate, mili, nije ništa poispadalo iz ranca. Ja vraćam sve nazad i vidim nema mi ga providan vizir koji je u vrećici od kacige. Ja rekao dobro, oprostio sam se od providnog vizira, imam kući još jedan, tako da lagan sam ono. I ja malo bolje pogledam. On, brate, zakačio se, pošto ima onaj učku kao, zakačio se, brate, na šaltericu koja je bila u rancu. Tako da mi ništa nije ispalo iz ranca i ja sam veoma zadovoljan zbog toga. Tako da, kako je moglo da bude, bilo je fes. Inače, baš zbog toga i ne zakopčavam ranac gore na sredini, nego sa strane dole, da kad legnem, da ne bi od vetra se otvorilo, ne znam kako, bukvalno nemam pojma kako je uspelo da se otkopčava, ali dobro, nije ni bitno. Tako da, sad ćemo da vidimo da se nađemo sa Marijanom. To je bilo proklizavanje na zebri, tako da to je ono što sam malo pre pričao. Gde si, Stefane? Ćao, brati. Malo da ga isprovociramo. Vidi ga, brati. Koliko je nizak auto od ljudi, brate, mili, aman, znači. Kako čovjek uživa u životu, a? Ajmo malo da grbi kroz te razlike, a? Yamaha ide na točak u prvu i na gaz, vrat, lagano. To znači da je gospodin majstor odradio fes generalno, brat. Veoma fes generalno. Kako samo lift.
Lagana priča, brate, lagana. Baš ti je lep Doberman. Može, brate. Kako je? Evo, odlično. A šta, ja sam kao poznat, pa ću se slikaš sa mnom? Brate, pratim. Može, brate, lagano sve. Popravljena. A? Popravljena je. Da, kida, brate. To. Aj, bala slikaš. Ajde. Slikana cela i motor se vidi sve. To. To. Hvala, brate. Ništa, hvala tebi što si se javio, uživaj. Ćao. Ćao. Tako da ljudi, ne znam šta bi vam rekao, ono, pamet u glavu, što više opreme na sebe i pazite, ono, pre svega na sebe pazite i čuvajte se, jer ako se vi ne čuvate, ni Bog neće da vas čuva, tako da... Pogledaj ovo. A te fore ne prolazi kod mene, brate. Nije, brate, R za Beograd, brate, definitivno. To je neki enduro ili super moto, brate, da špiluje sva ova sranja i šahte i rupe i izbučine i sve, brate. Ništa, ostanite nakon odjave da se vidimo sa Marijanom. Došli smo do kraja klipa, ukoliko vam se isti svidio, ukoliko smatrate da je bio vredan vaše pažnje, podržite ga lajkom i like za ovaj zalazak sunca i za Golden Hour, moj omiljeni. Komentarišite, pretplatite se, odnosno subscribeujte se za još ovakvog sadržaja, recite drugarima za Fucking Riders i do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. Ćao, čao. Hello! Bravo! Kako si mi? Odlično. To volim da čujem. Raspoloženo ova. To je to. Prodavnica. Gdje si? Čekaj, stani. Hoću adekvatan zagrljaj, stani. Au! Dođite ovamo, jednocilindrični gospodine. Oslobođeno. Vidiš, naučio sam te. Ja se zagrejala. Pa previše too hot to handle. Kako ga volim, jao! E pa žao mi je, Marijanki, ja sad mogu preko ležećih vrlo lagano. I would half and I flipped it in a double. Thought that I would half and I flipped it in a double.